Pa bilo jako inspirativno. Nešto drugačije do sada. Sada je prva predstava koju ja radim da je i za odraslu decu, da kažem za tinejdžere, nešto zanimljivije. Sad radim i sa kolegom, Stefan Mladenović je moj kolega sa fakulteta, tako da eto i on je donio, da kažem, nekakvu novu motivaciu i inspiraciju, tako da je sve teklo lepo sa kolegama, naravno, kao i uvek, sve po planu i sve u redu, je stvarno zaista bilo prelepo.